Poštovani gledalci, lijep pozdrav iz Manjevca. Danas sa mnom je u društvu gospođa za koju ovdje u Manjevcu i preko granice u Bosni tamo kažu da je žena koja diže iz mrtvih. Ona kad progovori, odmah skontaju o kome se radi i pa to, sam ja čuo, to sam ja čuo tako. Ja. Džemila Durmić, evo. Tako je. Durmić. Tabaković Durmić. Pa ja sad oba ili jedno? Pa može i oba, jer mi je jedno, rođeno jedno, ovo privremeno još. Privremeno? Ja. Kako sad privremeno? Pa lako. Pa danas možeš biti pod Durmić, možeš da ne budeš. Onda svoje uvijek Tabaković moraš. Što ba ti? Da. Hoćemo mi polako, redom. Da ne preskačemo ništa. Priča, ja slušam. Gdje ste vi rođeni? Rođena u Todorovu. U Todorovskoj Čelin. A otkud ovdje, Maljevi? Kao dijete smo doselili tu, 74. Ja. I od tu živim, i školala sam se, i udala sam se, i muža, priženila sam se. Nisam se priženila jer to smo mi kupili, sticali, napravili kuću. Ja. I eto tako ostala tu. A, nekako po vašoj priči vidim ko da vam je krivo, ko žao što ste se udali ovdje. Pa jes, što sam se udala mlada, budala poletla, mislila da me čeka med i mlijeko. Koliko ste imali? Ma koliko sam, 18. 18? Ma da. Dobro, bili ste punoljetni. Ma jesam, da se nisam zakačila tad možda, ne bi kasnije. Kako mislite? Pa lako. Svi obećavaju, danas hoće, sutra neće, ja onda, aj onda ne čuvam krave. Čuvala krave, jebote, život. Šta, da se pobjegne od rada? Pa da ne radim, ja ošla još u gore. Kako još u gore? Kako? Pa lako. Kod mene je tekla voda, znači rijeka Glina. Kad sam ošla gore, ako doneseš vode na glavi, teku ti suze i sa glave i ne znam, iz očiju i sve otkuda. A kad ste došli ovdje? Pa ovdje sam imala vodu, kad sam se udala nisam imala. Išće sme. Pa ja, točilo iz zida, a gore teklo iz očiju. Iz očiju? Pa kako, a vaš muž, je li on odavdje? Nije, i on je odazgod, je teče voda iz očiju. I tako, iz Peći grada. Alo, dobro, a kako ste se onda skontali? A on vozio kamion, ja volila šofera, eto. I? I onda ja, eto, ajde, rekla da ću se udati, udala se. Mislila da ću ja voze sa njim biti Terenska. hoću. I šta je bilo? A šta onda, eto, zajebo me, odvo me. I moraš nakupiti kese, jedna da bi kupio sebe opanke. Ja? Pa da. I onda tako, bila krava, udala se, gore, mi, dole krava, ležeš, kad god moraš sjesti, bio dušek. Ja? Krava, kad god rogom sjedeš nama, bojiš se, šta je? Šta ćeš, taka su vremena bila, ali je bila ljubav. Ljubav? Pa da. Ajde, opišta mi malo tu ljubav. O, ja sam njega volila, o. Voljela? Ma voljela ga, to nije bilo opisivo. Ajde, opište sad. A, srce moje, ne smijem više ni da se vratim filmu nazad. Ajde malo. Koja je to... Pa dobro, bilo je i tuge i radosti. Kad smo bili 2 mjeseca, on je nastradao. Onda je opet došao kod mene. Opet ga odvedli sebi. Kad je prohodao, opet mi je došao. I tako smo, eto, život teče dalje. Je li danas hoda? Hoda, danas je on sposoban, hoda, kako on hoda, kako ništa ti ne, i ljubavnice nađe. O, i to. Bilo je to svašta. Kako? I to. Sad moram da pitam za te ljubavnice. Pa ko su Brotu one bile? Svašta. Ko su one bile? Bolje da ne pričam. Vjeruješ svakome, danas samo Bogu moraš vjerovati, ni ova dva oka da jedan drugog ne bi izbio. Ništa. Da, malo nakvasim grlo. Vi danas živite ovdje i imate jednu baku o kojoj se vi brinete. Da, brinem se već 3 godine. Baka ima 93. godinu. Ja. Jako fina žena. A ko je djed? Spominjala si neko djeda? Taj djed nađe me, ja njem kojega god nađem i rečem, ja imam miras.
da ti donesem velišta, reko imam baku 93 godine, jer ne možemo mi jedna bez druge. Ja. Jer ja nju moram voditi. Ja. Kad nađem, i onda on odustane. Taj drugi? Pa da. Odustane on odmah od mene i... Ja. Šta će, skoro je išla pitati jednoga, bil primio mene i nju i... Mislio se, ali on ima 96. Pa je dugo razmišljio. I? Šta je? Pa, sad smo na čekanju, na razmišlja. Da. A ovi prijašnji? A ovi prijašnji, jedni su i pomrili više imeni. Pomrli? Pa da. Tako dobri bili. Tako bili dobri i pomrli. Pa. Slabo održavani. Ja. Ja da ne održavam u svoju baku i ona bi davno otišla. Pa šta kažem? A pa čekaj, sad moram da pitam ovo, vi... Pa ko se sad udaje, baka ili vi? Ma oba dvije. Kako obje? Pa šta će s mužom? To nek sačka dok se ja ne vratim. A da. Halo, ja, da li bi njem bilo drago da vas riješi? Pa vidiš da je sad rekao, nažalost sam joj muže. Šta bi nažalost ja? Muž. Ha da. Što mene briga šta on priča? On ne može bez mene. Pa on im poludle da mene nema. Ko? Ko bi im kuhao pravu? Ha. A pa sad ispade da ste vi s njim, u stvari... Pa ja sam njima zbog kućne pomoćnice, pravanja, peglanja, pušenja, eto. Kako pušenje? Pa, pušim gdje go stigne. Ma samo se ti smiji, ti moje muke ne znaš. Pa evo, ja došao da slušam. Evo, pa naslušao se dovoljno, muke moje niko ne zna. Ne, ima još. Šta još muči? Ma šta me ne muči, spusti se Bože dragi, pa razbistri moju muku. Pa mogu ja kako pomoći, ja radim i humanitarno, onako sam nam... Meni to tako svašta treba. Pa recimo. Dok se sjetim sada i sada si me ufatio baš u nekome... Raskoraku. Da, da. Aha, nespremna. Nespremna, baš nisam bila. Šta, spremna za sve opcije, jel? Ma bome, da, moram biti spremna. Vidiš kako si me našao, ni frizure, ni jebe me ovaj maljevički vjetar. A šta? A šta? Pa ja su dolazili mlađi kakvi, a ne sva tako, sve neki starci. A nema više mladi, to je ošlo sve vani. Ovo staro ostalo jadno muk. Pa dobro, makar od... 50, 60, a ne to, nema. 90, sve su neki nema 90. Nema više taki, sve su 90, penzionero, štapu i tako to. Pa šta vi tražite? Ma vala, izgleda da ne tražim više ništa. Šta sam tražila da sam tražila. Pa šta kaže muž na te kandidate? A šta će reći? Šta će reći? Ne mere on više ništa ni reći. Jer zna da sam nedokazna, znam da sam nedokazna i idem da... Pa dobro, šta je sad sa ljubavi između vas dvoje? To? Od nas dvoje, ja i muž. Da. Mi smo, fino se slažemo, poštujemo, ja. Nađemo kompromis, promijenimo sve što valja, što ne valja. Ja se samo... Pa Bože, drago. Ja se samo slušate i poštujete. Imo sve, zajedničko sve se i radi, sve, o, nema tu 5-6. Ne. A oko čega nema saglasnosti? Oko čega se počekati? Ma bilo to zbog babe kakve, eto. Zbog babe? Kako sad zbog babe? Koje babe? Pa misli da su druge bolje. A opet to ne... Pa da. On je s početka priče. Ma da, ma da. Pa šta kažu, jesu bolje? A kad ja to ne mogu šutati, onda uvijek preko toga ne mogu preći. Ja? I to je to. Pa šta kaže, jesu bolje? Ili sam uvijek vraćao ovdje? Nije, nije. Nema bolje. I opet dođu ovdje? Dođu, da kod jaho. Ja sam u kući narasao. Takav ti je život. Pa šta mu kaže ti kad se vrati? Šta ću mu reći? Ja? Pa što nisi ostao kad je bila bolja? Koji iz kude se ovdje? Šta ima? A niste mu pokazali vrata? Moj vidi sam, budu ona otvorena, sad sam ja zatvorila radi propke. Druga mi ja moram zapaliti, ja ne mogu više. A,
Imam još jedno pitanje. Pitaj. Koliko imate djece? Imam dvoje. Dvoje. Imam sina i ćerku. Ja. Sina imam na koga više majka ne rađa. A ćerku? I ćerku isto. Da ne bude samo hvalite sina, ćerku. O, na kog majka ne rađa. O, i pet snaha sam imala. Takvog majka ne rađa. Ba šta? Pet snaha sam imala. Pet snaha? Dvi vjenčane i oni nevjenčani. Tak i majka ne rađa više. Pa šta je bilo? A, šta je bilo, dijete ja... dobro, pa neće snahe da budu kad je on dobar. Pa šta? Pa, ili na oca? Ili na mati? Na koga? Može biti, ne znam ja na koga. Ili iz familije nekoga? Tak i u familiji, kod nas nigdje nije bilo. Pa to onda s muževe strane. To mora biti da jeste. Čekaj, pa ima li djece od tih pet ima, žena? Ima, od jedne ima. Od drugi nema. O, joj, šuti. Išla sam ja i da tučem i pocesti da je metem asfalt sa njima. Koga? Snahe? Konobarce, hajoj. Pa čekaj, sad, konobarce ili snahe? Snahe jadne dođu, plaću u mene, ava jeboti milu majku, pičku, neće ni ona meni plaću, sad će ići ja, ja zovem telefonom. Eto me da metem asfalt s vama, jebo vas, čač. Te tamo neke druge? Druge, da. Pa to sad ispad isto ko našoj muža. U mene ti je, da, u mene ti je ko u dinastiji. Ja? Aj. I? One odmah ili napuste posao, neće da rade, ne smije me dočekati. Jedna šiša, ma sad šišam na nju, ja dođe, ona otišla, veli. Kud je ošla, veli, nije, a ne znaju što, zašto. A žena i dijete kod kuće, aj, sva što sam preživala. Aha. A kćerka? Čerka fino živi, ima četiri sina, ima 30 krava, ima... 30 krava? O, to je baš... Poljoprivrednik. Posao, ozbiljan posao. Mm. A sin taj, jel on radi šta? On radi, došao sad iz Njemačke, radi, satri se radić. Kako to satri kažete, radić, satra? Ima četvero djece i tako, jedan satri se. Pa to ti isto posao. Otkud mu sad četvero djece? Pa, nisu moji, njegovi su. Pa, dobro. Pa, sad ste rekli, od pet žena jedno dijete. Od pet žena, ali od dvije ima djecu. A od dvije ima djecu? Mhm. Aha. Da, da. To četvero djece? Četvero djece, satri se radić. Pa, sad ja moram da pitam kako mislite satra se? Stvarno čovjek rani. Dok je napravio djecu, to je... Normalno. A dok je napravi, valjalo je to? Po, treba se tu doznojiti. Tu da grbava leđa nosi, ti čudan čovjek. Pa jesi ga kad pitali, je li mu bilo teško? Po, vidim da mu je teško, da ih stenje. Šta radi? Pa stenje, umori se, šta ja znam šta radi. Stenje? Da, da, jedan stenje od posla teško, tu treba to da, to odraditi. Aj, oj. Dobro, jeste ga kad pitali zašto sine to? Nemoj ti mene da pitaš. Ja? Ja imam i ne petljaj mi se, ja znam šta ja radim, mislim ja benest. On tako kaže. I onda nema šta da ga pitaš. Šuti, što je onaj šut, baba jebe ću ti, nije bitno ko si šta si. Dobro. I, a kako onda muž s vama izlazi na kraj? Polako je, malo sjede pa ode pa šta će. A. Da će. Jel sad ode negdje ovako to? Ode raditi. Raditi. Aha, pa penzionerski ja šta će. Penzionerski. I dnevnicu donese, jel? Donese sve, dadne sve, ja nemam tu šta. Aha. Da, da. Nešto mi to... Sarkastično. Ne. Nešto mi to sarkastično skroz. Ne, ne, sve je tu. Dobro, a vratim se na početak. Ma vratim kad... i na kraj, kako mi što me ne briga. Na početak kad ste se udali. A... Rekli ste da ste našli ono plaho dobro. Ah, bilo bogom plaho dobro. Ja.
E, grdna rano, i danas snahe neće. Šta niješ? Dođeš, imaš sve, čekate sve. A ti dođeš, pa prvo moraš ići don tu jutru vode, pa pomozi kravu, pa skuhati kafu, pa još da ne muzeš i sve kraj, sve krvu izjebi, svi izjebu tebe. Pa jebo, materu, pičku i život, dobro da smo i normalni danas. Danas ti neće ni jedna ništa, dođe ujutru, prvo sat vremena se da dođe sebi. Drugi da popije kafu, popši, a neku učiću usta. Pa onda tek hoće, ali praviti djete tu jesi ili svekru ili svekrvi. Neće ništa. Koje pičke mater ne. Pa nije to došlo samo da diže noge. Treba nešto i raditi. Ove dan, ova omladna danas. Ko pičke dim, gon to kri pičke mater. A pa dobro, jeste im pitali. Da... Šta ću i pitati? Oni znadu više nek mi, samo onaj kurčiću ruku i družimo se. Družiš se sa onim. Tu ne razmišlja šta će, jel treba uzeti pa šta urati, oprati, očistiti. To nema više. A-a. Lako je danas biti snaha. Dođeš na gotov sum. Sve krva servira, sve krva čisti, sve krva sve. I na kraju ako sve krva ne valja, ako šta reče ne valja. A jebi ti to. Da ona mora jutros lonec, kantu, na kurac nabiti, ići dole, lonec na glavu, haljina. Pa natrljaj, pa nema mašine, nema, jaj. Kako ste vi prali veš? Kako, isto tako. Na glavu pa nosi. Pa čekaj, nana me kad će natočiti, nema ni vode toliko, pa natoči, pa isperi, pa nosi, pa prosi. A jaj, majko Isova. Šta danas ti mladima možete poručiti? Šta, u jednu ruku i pola benesti, pola pametni, jer benesti će i svi telefoni skvarti, aha, a pametno što i više nije, nema toga života. Aha. Nabij mu maramu na glavu, dimije na guzicu i štap u ruke. Muž, a muž, da, kad dođe, on se mora dočekati, on se mora. Aha. Pa i danas dane, ja nijedno jutro nisam svoga muža ispratila da on ode negdje radi, da ja njemu ujutro ne napravim kafu, pa ga ne ispratim, pa kad dođe da ga dočeka hrana, a nekad on dođe, ima u frižderu. Što si ti danas čitav dan radila, kisala pičku i gladila? A. E, pa ne ide to. To nije dobro. Sve je to tako bilo. Ovaj danas narod i ovaj naraštaj čemu to vodi, ja to ne znam. Pa veli ovo ono. I nije ništa kako je to do sad bilo. E, majko moja, he, uda se za vizu. Jebem i njega i vizu, dovedeš za vizu i onda čitavu godinu ti život. Ispaštaš i za vizu i za, a majko. Šta ispašta? Šta i sve, ili mora kako ona, ili je na robiji. Po jebo ti to. Aha. Na robiju, hajde. Džemila, ja ovo neću da cenzurišem. Ja ću ovo da pustim ovako kako jest. Ali ću staviti upozorenje. Mlađima ispod 18 godine ne preporučuje se gledanje ovog videa. Nek ne slušaju, nek gleda niko ništa, da. A? Niko nek ne gleda, jebeće me svi više. Dobro. Subhanallah, da sad je tu gaš voditi. Džemila. Rijec, majke. Vidimo se mi opet nekom drugom prilikom. Bolje ti je da ne vidimo, da vidimo ovako, da popijemo. Aha. Jer mene odhođe, ne voli niko, pa me ne voli niko, ne voli mi životu ti. Što odhođe, ne voli? Ne voli me zato što kažem istinu. Jebem ti, hođu i... Skuplja, nek daje ko hoće. Ja. Nek ide u džamiju ko hoće. Ja sam veći vjernik koja ne idem niđe, neko onaj ko ide u džamiju. Ja. Zašto? Pravi se džamiju, hvala Bogu nek se pravi, ali kome se pravi? Hođa skuplja narodu da podijeli gnije po aha, kamion namještaja narodu, ima šta nema stvarno, šta mu je potrebno i od stolci od svega. Gnije, ja idem slikam, stavljam po Facebooku da se vidi šta moraš stavljati da sva gleda. Aha. Pijemo ti stramajku pičku, što se bojiš? Ja se istine nikada ne bojim, aha, ja iza istine uvijek stojim. Skuplja pare, pravi sebi kuću. Čekaj ti malo, narod ide tu da ti daješ onu časnu vodicu da bi dobio koju paricu, a nosiš kući, niko te ne kontrolira, dobio 150.000 eura. Gdje su? To pričate za popove? Za svog popa, da. Pa ne nosi on časnu vodicu. Kakva je časna vodica? Pa dijeli je svaku noć pred džamijom. A vodu? Pa bome da. Kakvu vodu? Pa časnu vodu, što ja znam kakva mu je ono voda, nauči tanjaka. Aha. Dobro. I to ide i u humanitarne svrhe kad se kupi. I on mene ne voli, ne pričamo nikako. Zablokiraju me na svim mogućim javnim mjestima. Dobro, ja mislim da je bolje sad da mi prekinemo ovu priču. I bolje, nemoj
Jel da? Čika ću sad još više i onda... Džumila, drago mi što sam vas upoznao, imao priliku razgovarati sa vama, jer ovakve stvari i osoba poput vas zaista treba danas. Ono da raju na smiju, da pobjegnu od svakodnevnice. I najbolje. Kroz vašu priču i vašu tu vedrinu. Iskrenost, ponajviše. Ovo jeste živa istina. Ja kažem ono što jeste, a ono što nije... Pa nek uzme svako sebi. Ja. To nek svak sebi uzme, ovo žaga, prežaga, precijepi, nacijepi. Ovo je sve živa istina. Po istina, ja kažem istinu, ja nikad nisam rekla da nešto... Odlično, hvala još jednom. Nema što, hvala vama.